Mislim da je to dobra lokacija, mislim da je to izuzetno potrebno gradu Pirotu i ja se nadam da ćemo mi to realizovati u naredne dve godine, da će već krajem 2021. biti moguće da se taj prostor koristi onako kako ga je projektant zamislio i kako gradu treba. U budžetu za 2020. godinu smo odvojili inicijalna sredstva da bi mogli da krenemo u sprovođenje javne nabavke i da bi mogli da doplaniramo još postojeća sredstva. To je negde 26 miliona dinara, a nama je neka projektantska vrednost otprilike oko 2 miliona eura za rešavanje tog prostora. Ja mislim da ćemo to odvojiti već u rebalansu i da će radovi početi već u junu. Danas ćemo imati prvu javnu prezentaciju idejnog rešenja i posle toga, ako se to idejno rešenje usvoji, ide izrada glavnog projekta i nadamo se da će projektna dokumentacija biti završena do kraja ove godine.